Jahve, odnosno Isus Hristos, Gospod njemu kaže, dobro uradi kao što si rekao, možeš da nas ugostiš. Čitamo dalje od 6. stiha, sledeći pasus. Avram je požurio u šator kod Sare i rekao joj, brzo, uzmi 3 seamere finog brašna, zamesi testo i ispeci pogače. Zatim je otrčao do stada, uzeo mladog i dobrog junca i dao ga sluzi, koji ga je brzo pripremio. Onda je uzeo maslac, mlijeko i junca kog je pripremio i to je stavio pred njih. Dok su jeli, on je stajao pored njih pod drvetom. Znači, Avram iznosi najbolju hranu koju je imao, on je bio pastir, tako, iznomu je znači, hleb, iznomu je meso od najboljeg junca kog je izabrao mladog, tako, teletinu, iznomu je, kaže se, maslac, tako, mleko, iznomu je najbolje što je mogo. Sad će ovi stručnjaci i kritičari da kažu, pa čekaj, kako on to njemu, on je Boži čovek, pa kad on je trebao njemu da iznese biljnu hranu, kako, zar on nije vegetarijanac, on nije vegan? Razumeš? Znači, ovdje imate opis Avrama, koji jede to što jede, sve čisto, najbolje što ima, iznosi to pred Gospoda, Gospod kaže, ok. Znači, i ovaj primer, kad dođete negde u goste, izvoljavate, ja jedem samo sirovu hranu, ja sam vegetarijanac, ja ne jedem to. Znači, ako iznesu hranu koju je Bog dao da se jede, koja je čista, ako iznese teletinu, junetinu, piletinu, nešto što se spada u čisto meso, to može da se konzumira, da se ljudi ne sablazne. Da budete dobar gost koji poštuje svog domaćina. Drugo, ako on vama iznese rakiju i ne znam, važi, hvala, ne pije. Daj nešto drugo. Znači, ispoštujete, ne kršite Božju zapovest, ispoštujete domaćina maksimalno koliko možete da ga ispoštujete. Je li tako? I Isus, odnosno Jahve, poštuje svog domaćina. I da kaže, on je stajao pored njih pod drvetom. I to imate običaj i kod nas. Kad dođu gosti, naročito na slavama, ja sam to video, domaćin neće da sedne. Domaćin sve vreme stoji dok ovi gosti ih se jedu, piju i tako dalje. Sedi čoveče, šta stoji? Ne, kaže. I domaćin ih dvori, znači on je tu, stoji, ko zapeta puška ako nekome nešto fali, jelo, piće i tako dalje. To je jedan običaj koji postoji na našim prostorima, koji govori o našem poreklu, o kome sam ja pričao o nekim drugim poreklu naroda na prostorima bivše Jugoslavije, na prostorima Balkana, koji se nekada zvao Ilirik, ili Ilirikum, ili Ilirija. Znači, tu su živjela ta ilirska plemena koji imaju svoje poreklo sa Bliskog istoka, kako istorijski podaci govore. U samom slučaju, dobar domaćin dočekao goste, gosti nisu filozofi, stručnjaci, pronalazači mana, zašto nisi spremio, ja jedem samo sirovo, razumem, i tako dalje, i tako bliže. I sada, pazite kako Bog razgovara, znači ovde gde piše Gospod, u hebrejskom originalu piše Jahve, znači biblijski Bog, Jahve.